Zašto ste je tako obesili? Pa šta misliš? Divoteli, baš je lepo vidjeti svog najvećeg neprijatelja u ovakvom izgledu. Šta sam ti ja to tačno skrivila? Ništa, osim što si mi oduzela slavu bogatstvo i najbolju drugavicu. Šavica je rekla da možete ostati prijatelji, a ti si ovo radila. Ma daj, molim te. Bože me sačuvaj. Idem da se istušavam, ti pazi da ne pobegne. Ja pazim da ne pobegne, ja pazim da ne pobegne, pazim da ne pobegne. Hej, Bobi, zašto slušaš Žaklinu? Zato što je lepa. To što je neko lep ne znači da je najbolji. Ona je najbolja. Veruj mi, nije najbolja. Skini me odavde, hajde, bit ću pravedna. Zaista? Ali Žaklina me više neće voleti. Žaklina tebe ne voli, ona te samo iskorišćava. Ma daj, nije istina. Jeste, veruj mi. Pa u redu. To je bolje. A sada nešto što sam naučila u školi karatea. Sada ćeš naučiti zašto sam imala 12 ukora u školi. Zaista? Zaista. To sigurno prija. Glupikana. Sada odem odavde. Šta ti radiš ovdje? Bobi! Bobi neće doći. Žao mi je, Žaklina. Da li si ti normalna? Kako smiješ da dodirneš moje božanstvo? Tvoje božanstvo je prošlost. Šavica je najbolja i zauvijek će biti. Ali te... Koji je tvoj problem? Ništa. Makne se od mene. Ne interesuješ me. Ja ću odlepiti. I ne interesuje me šta ćeš ti reći. Ali ne smeš povrediti ni jednog mog prijatelja. Zaista. Ne šutiraj je. Zašto? Ne šutiraj moju devojku. Sigurno postoji razlog. Da, zato što je, nemoj reći, zato što je trudna. Trudna s tobom. Ma daj, to mora da je izmišljotina. Da tako je, to je izmišljotina. Nije. Dobro, pa šta? Izvini, nisam mogao da joj ne kažem. I šutirala bi te, a onda naša beba. Hvala ti na savjetu. Suzana!